E, da se vratimo na politiku. Mada i u toj Euroviziji ima politike, nažalost. Ali naša unutrašnja politika, kakva nam je situacija? Ta konstitutivna sednica o kojoj sam vam malo pre pričala, Skupštine grada Beograda, je zakazana dakle za danas u 10 sati i sad sve je tu neizvesno. Da li će ona biti održana i da li će u predstavnici biti formirana većina ili će građani ponovo na birališta, to bi trebalo da znamo najkasnije u nedelju, tada praktično ističe taj zakonski rok za konstituisanje Skupštine grada. Predsednik države, Aleksandar Vučić, nastavlja konsultacije danas u mandataru za sastav nove vlade, pozvani predstavnici izborne liste Mi glas iz naroda, Branimir Nestorović. To su nam udarne teme o kojima ćemo razgovarati ovoga jutra sa profesor doktorom Stankom Crnobrnjom, on je reditelj i profesor fakulteta za medije i komunikacije, i sa profesor doktorom Vladimirom Vuletićem, on je sociolog. Dobro jutro, dobrodošli. Pa šta će da nam bude sa gradom? Šta mislite? Pa to baš nisu profesorske teme. Pa dobro, ali to su teme za uzbornici, za malo onako mimo rada tog profesorskog. To su teme koje danas najviše interesuju građane Srbije. Pa šta mislite? Šta će biti danas? Da pogledamo u kugu. Da predviđamo po svemu što znamo. Pa trebalo bi da bude ono što zapravo svi građani očekuju, a to je da ukoliko postoji većina, da se formira Skupština grada, a kasnije vidjet ćemo da li će se izabrati i gradonačelnik. Dakle, to je... Tako je. Dakle, mi nužno ne moramo da ako danas dobijemo većinu u gradu, da dobijemo i gradonačelnika, je li tako? Apsolutno ne, pa apsolutno ne. Da. Dakle, poenta je u tome da se formira Skupština i mislim da je to važno. Na kraju krajeva i ovo što se dešavalo prethodnih dana, dakle i ovaj izveštaj ODIR-a i tako dalje, svedoči da ne onako kao što se to predstavlja u javnosti, da je to nekakav švedski sto sa koga svako uzima ono što želi, dosta jasno govori o tome da s jedne strane i treba razdvojiti dve stvari. Nije bilo nikakve krađe izbora, o čemu se govori već dva meseca, a sa druge strane bilo je ono što znamo svi da postoji, a to je da uslovi koji izborni u Srbiji nisu idealni, daleko su od idealnih, ali moram reći i to, za to nije bilo potreba nikakav izveštaj ODIR-a. Svi mi koji živimo u Srbiji znamo da još od 1991. godine, odnosno 1990. godine od prvih izbora, ovde imamo različite vrste problema kada je reč o onome što bismo mogli nazvati idealni izborni uslovi. Daleko smo od tih idealnih. Idealno nema nigde. Ali imate približavanje nečemu što je idealno. Idealno nema nigde, naravno. I nema sumnje da gde god da se izveštaji prave, uvek ima problema na kraju krajeva. Znate, kada govorimo i o tome šta je idealno, niko neće reći da Švajcarska nije bila demokratska zemlja i pre 1974. godine, iako znamo da tada, recimo, žene nisu imale pravo glasa. Poenta je, dakle, u tome da li ono što je dogovoreno, da li ono kod čega su se učesnici u izbornoj utakmici saglasili, dogovorili da je nekakva mera realnosti, da li se to poštuje, da li je to ispoštovano. Dakle, u tom smislu je jedan nivo, drugi nivo je ovo što, naravno, predstavnici različitih međunarodnih organizacija ocenjuju i u tom smislu postoji, dakle, i mislim da je jako samo bitno da se te dve stvari ne mešaju. Ono što je ovde pokušano i relativno uspešno izvedeno, to je da se pomešaju te dve stvari, jel? Dakle, jedna je stvar krađa izbora i znate da je zaista bilo krađa izbora, za to ne bi bili potrebni nikakvi međunarodni posmatrači. Građani Srbije su pokazali i ranije da su na tu stvar veoma osetljivi i da ste zaista imali krađu izbora, imali biste ovde i odgovor građana. Dobro, da. Međutim, očigledno je reč o jednom spinu medijskom, koji je relativno, kažem, uspešno... Prešli ste mi sa grada na
na odir, ali vraćamo se. Grad sam rekao što je grad, ja odgovorio u jednoj rečenici. Ali, ajde da se vratim sa vama na grad, pa ćemo preći na izveštaj odira i na to kako ga vi čitate. Pošto smo baš juče u programu, jer je juče to ujutru bila aktuelna tema, pričali o tome ko kako čita izveštaj, a suštinski svi imamo oči, možemo ga pročitati. Ako govorimo još i engleski, možemo ga i bez prevoda razumeti. Tako da malo je ta priča ko kako čita poprilično čudna. Ali ajde, dakle, grad, Beograd. I Beograd se u izveštaju ODIR-a pominje, dakle, konkretno, kako se kaže, na lokalu, da je bilo nekih nepravilnosti. I mi smo ti koji smo zvali strane posmatrače da dođu u državu, mi smo ti koji smo tražili nadzor, mi smo ti koji smo tražili da nam se daju preporuke. Dakle, izveštaj ODIR-a smo imali uvek posle svakih izbora, od onda kada smo mi poželjeli da imamo strane posmatrače na izborima u Srbiji. U toj atmosferi, takvoj kakvu imamo danas, sa svim ovim zakonskim rokovima za formiranje gradske vlasti, vi kažete ne kao Baba Vanga, nego kao analitičan čovek, da ćemo dobiti danas Skupštinu ili će Toma Fila doći sam, kao što je najavio, pa ćemo moći da razumemo šta u stvari će se i desiti. Pa po najavama opozicionih političara nećemo dobiti. Tako oni su rekli da će verovatno da izbegnu tu celu situaciju, jer čekaju neka dalja razrešenja van Skupštine. Vi znate moje mišljenje o izborima, uvek kad pričamo o tome. Ja kažem da je to samo jedan moment u kome se dodatno zaoštravaju podele u našem društvu. Takva smo predpolitičko društvo, je tako, tu ne možemo ni jedne izbore da sprovedemo kako bi želeli da oni to budu, a to je u miru, potpuno transparentno, bez ikakvih krađa, prekrađa i tako dalje i tako dalje. I ono što mene uvek najviše prosto iziritira, to je ta brže bolje potražnja za nekim pomoćnicima iz inostranstva, arbitrima, inspekcijama i tako dalje. To je uvek loš znak za politički sistem. To znači da on nije dobar, to znači da mora radi na sebi, to mora da znači da ta komunikacija između suprotstavljenih političkih grupacija mora bude mnogo višem i kvalitetnijem nivou, da bi se šta? Da bi se dolazilo do rezultata, ne da bi se dolazilo do paralize. Mislim o paralizu sistema. Evo, raskopan trg Pašića. Koga kopa? Zašto kopa? Iz čistog mira od 7 meseci će da bude pampas. A na sred Knez Mihajlove imate na 5 mesta razvaljene one ploče i niko ih ne pipa već 2 godine. To vam je Beograd. I to vam je Beograd u svakom vremenu. Pazite, zašto je to tako? Zato što ovaj predsjednik grada ne sme od ministra infrastrukture da stavi 4 kocke. To vam je Srbija. Mi to hoćemo i dalje. Nećemo. Ali oni to ne znaju da prevaziđu. Jedan drugu očima ne mogu da vidi. I onda ko trpi ovaj primjer plastičan, mi trpimo. Poplićemo se stavo po toj Knez Mihajlovoj, oni kad dođu Kinezi, turisti, gledaju gde smo stigli, šta smo stigli, ovamo ruševine, ovamo ovamo ono. Tako da sa velikim političkim proklamacijama, ogromnim kombinacijama, ogromnim igrama, kad spustite stvar na nivu grada, mi hoćemo bolji grad, ne samo mi, nego i Kragujevac i Niš i tako dalje. Da li oni to mogu nama da isporuče? Možda mogu, možda i ne mogu. Ali ta bitka među njima je vrlo neprijatna, vrlo nekulturna i krajnje izazivačka za strpljenje ovog naroda. Dobro, i šta vi onda u stvari kažete? Vi kažete, ja sam kao građanin ove države za to da vidim političke aktere da razgovaraju. Želim da ih vidim da razgovaraju na javnom servisu, želim da ih vidim da razgovaraju na panelima, želim da se organizuju okrugli stolovi. Ne samo to, nego i da budu, da se zatvore jednu sobu, pa među sobom nek isteraju te stvari i ne smiju da idu ispred tih nekih nivoa koji su necivilizovani. Jasno mi je, ali zašto vas ovo pitam? Dakle, nekada, kad kažem nekada, mogli smo pre, recimo, nekoliko godina da gledamo politički suprotstavljene aktere koji razgovaraju.
Bilo je važnije ko je duhovitiji, ko je viskastiji, ko će koga da pređe. Evo sad kad pogledate neke debate, baš sam gledala pre neki dan, gledala sam Bulatovića i Ćutu u oku na RTS-u. Dakle, vi samo očekujete dalje... Da se povade neke nože. Pa da se pobiju u sudiju i da... Dakle, koji je to način na koji se danas približavaju i mogu da sede i razgovaraju ljudi suprotstavljenih mišljenja? To je moje pitanje za vas. A da niko ni za koga ne kaže, e, ti si danas seo sa njim, što znači da si ti slabić, popustio si u tome. I kako se dolazi uopšte do tog boljitka? Pa gledajte, to je jedna interesantna situacija koja se razvija sve više, ili kao ona gruda koju stvarno spomenu, koja ide i samo kupi taj sneg. Znači, mi treba znamo da je najodgovorniji onaj koji je najjači, koji je najsnažniji. Znači, mi znamo ko je najjači, ko je najodgovorniji, a taj ko je neodgovorniji neće ni sa kim da razgovara u ovakvim situacijama. Kao što sam rekao, u nekim i neformalnim i formalnim susretima pre nego što se dese ove ovako zategnute situacije. To je, kako kažem, poenta. Ne možete vi da izazivate stalno situacije koje su konfliktne, koje su pune naboja, koje su pune toga maltene nekoga električnog i mrženja i tako dalje. Pravi državnici to rade pre nego što im se to desi. Naravno, to nije moguće i nije uspešno ni po Evropi, ni po ovim mnogo iskusnijim političkim sredinama i kulturama, ali kod nas mi smo valjda mogli dovoljno puta da naučimo da ovaj put ovakve konfrontacije i ovakve vrste deobe nigde ne vodi nego upravo ovakve beskrajne priče da mi kao tražimo kao šta se promeni. Treba se promeni to da politički akteri ne mogu samo na osnovu čiste mržnje da funkcionišu u komunikaciji. Sve to meni jasno, ali ajde ovako, profesore, dakle, ako imate situaciju da imate konsultacije sada, je li tako, predsjednika države, i kaže opozicija, no joj ćemo mi da idemo kod njega. Tako je. Imaju razloga, imaju nekog svog razloga. Jer gledajte, znači, sve te forme koje pripadaju našem demokratskom ustrojstvu su na neki način u prethodnim izborima ovako ili onako pomerene i to je sad sve razglabljeno. I sad jedni nemaju poverenje u druge, drugi neće... Čekajte, samo pre godinu dana su Vučić i Đilas sedeli i dogovorili da će biti upravo ovih izbora, je li tako, na nivou grada koji će biti. Dakle, s jedne strane mi kažemo Đilas kao najjači lider opozicione partije i s druge strane predsjednik države. Dakle, nije bilo to tako davno da su njih dvojica sedeli, pa je i Đilas prošao toplog zeca. Pa upravo to je. I to je prošteno kao neki nenormalan susret, kao neko rušenje nečega, kao neki početak neke neprirodne koalicije. Tako da, hoću da kažem to, da smo mi uspeli da napravimo sistem koji ne funkcioniše skladno, koji ne funkcioniše normalno i gde svaki potez se stvari čita kao neka abnormalna, nenormalna situacija ili kao nepristojna ponuda za ove druge. Tako da mi imamo tu situaciju da ne možemo smirimo uopšte taj odnos i komunikaciju između političkih igrača. Pa dobro, ja bih samo da ne idealizujem ono što je nekada bilo. Vi ste krenuli sa tim kao da smo nekada imali neke tako nadgornjavanja u lepoti govora i tako da. Ne, nisam uopšte to rekla, nego sam rekla da je bilo... Ne, rekla sam vam da su bili politički tok. Ja ću vam reći šta je bilo. Bilo je to da smo imali građanski rat u državi 90. Zaboravili smo, dakle, imali smo jednu državu, imali smo tada političare, sve u rukavicama, sve sa kravatama, sve vodeći računa. Nije bilo tog, odnosno kasnije došao i medijski uticaj, ali je, dakle, rezultat te i takvih politika bilo ono što se dešavalo. Dakle, dublji su koreni političkih sukoba i ako o tome razgovaramo, onda treba ozbiljno politički razgovarati. Svoditi to na nivo pojedinaca, znate, meni koji učestvujem u akademskom životu i sada kada bi ovdje pričali o tome kako izgledaju sednice različitih tela u okviru univerziteta, gde su dakle svi informisani, gde su svi visoko obrazovani, gde su svi, kako bih rekao, upoznati sa svojim pravilima i pravilima, znate, to bi bilo strašnije nego ono što imamo prilike da vidimo čak i u najstrašnijim TV duelima između političara. Dakle, nije poenta o čemu govorim,
Nije poenta, dakle, u tom, na tom individualnom nivou i nije poenta u tome kako i koji su konkretni ljudi. Znam, ali onda nam je narav. Onda nam je narav. Nije samo, znate, nije samo narav, znate, postoje tektonske promjene. Vidite šta se i u svetu dešava. Vidite na koji način se sada ova retorika koju smo imali prilike juče da čujemo od predsjednika Rusije, gdje se preti na neki, ne preti. To je odgovor zapravo na pretnje koje su došle od francuskog predsjednika i tako dalje. Dakle, vidite da to nešto što vodi zapravo jednom globalnom sukobu. Tako da, ako želimo da razgovaramo o tome šta se zapravo dešava, onda bismo morali malo dublje da uđemo u to koji su to interesi, koje su to tektonske promjene, šta je to što zapravo dovodi do ovakve borbe za vlast koje je, nema sumnje, sve samo nije demokratski, da, onako kako mi zamišljamo sada demokratiju. Dakle, imamo danas u 8:30 predsjednik Srbije nastavlja konsultacije za mandatara za sastav nove vlade. Dakle, dolaze mu predstavnici, evo to je za 10 minuta, predstavnici liste Mi glas iz naroda, Branimir Nestorović. E sad, dakle, pitanje je sada, je li tako, ko će doći? Mislim, trebalo bi da dođe Nestorović. Sad, očekuje se da će, ako uopšte neko i dođe, je li tako, pošto sad mi odjednom imamo te priče. Ta grupa građana, u stvari grupa nenavođenih projektila, ako mogu tako da kažem. Njih se zaista svašta može očekivati. Jeste, a zašto vas pitam? Dakle, u 8:30, ako imamo tu vrstu konsultacija, da li možemo da očekujemo da onda u 8:30 se razgovara i o mandataru, ali da se razgovara o gradskoj vlasti? Pa nema sumnje da će se stvari dostaći i te teme. Kako bih rekao, bilo bi zaista nelogično da predsjednik države koji je bitan ili najbitniji politički akter u zemlji ne razgovara i o aktuelnoj temi u kojoj u krajnjoj liniji odlučuje gospodin Nestorović. Dakle, potpuno je logično da će biti razgovor i tome. Mada ja mislim da ako do sada nije bilo razgovora i ako se do sada nisu neke stvari tu raščistile, teško da će jedan razgovor od, ne znam ja, 15 minuta, pola sata, koliko će trajati sada, doneti nešto posebno novo. Ono što jeste situacija koju imamo u gradu i mislim da je ona stvarno od početka sasvim jasna. Vi ste sticajem okolnosti imali nešto što je jedna polarizacija u političkom telu i Srbije, ali vidimo i Beograda, koja, kada je o Beogradu reč, jasno da ni jedna stranka, dakle ni SNS, ani Stranka slobode i pravde, koja je centralna, da tako kažemo, stranka u ovoj jednoj grupaciji koja se naziva Srbija protiv nasilja, nema i ne može da ostvari potrebnu većinu od 50, a nemaju kapacitet iz različitih razloga da sada, i to je ono čemu mislim da je bitno, da na neki način dođu do toga i da se napravi čak i neka koalicija. Znate, čak i veli, zamislite situaciju da imate veliku koaliciju. Zašto da ne? Pa u Nemačkoj ste imali veoma suprotstavljene stranke. Dakle, dve stranke koje su tradicionalno drže dva politička pola, pa su napravili veliku koaliciju kada je to bilo u interesu Nemačke. Eto, možete da zamislite. Ja sada ne mogu, nažalost, da zamislim, ali vidite, ja mogu da zamislim, ali je sada suštinsko pitanje, a zašto je to zapravo nemoguće? Koje su to tako velike i tako nepremostive razlike između te dve stranke? Šta je to u političkom smislu? Koji su to ciljevi, programi, šta god, jel? Politički ciljevi koje te dve grupacije međusobno tako strašno razdvajaju. Pa šta je u stvari? Pa znači, ne postoje. Šta ih u stvari razdvaja? Rekao bih da, kad vi posmatrate političke ciljeve, ono za što bi se eventualno zalagali, pa vi vidite da su tu često i manje razlike nego razlike koje postoje unutar tih koalicija. Kakve veze ima leva, zelena ili kako već god hoćete grupacija sa onim zašto se zalaže Đilas i njegova stranka. Dakle, razlike su tu mnogo veće. Pa čak na kraju krajeva programski gledano ono što čini SPS i SNS koalicijom, to je dogovor između ili nekakve interesne. Dakle, dolazimo do te ključne reči interesi i onoga trenutka kada je politika
postala stvar ne samo realizacije društvenih ciljeva, nego partikularnih interesa, dakle interesa pojedinih grupa, interesa pojedinaca, e tog trenutka kada tu dođe do sukoba, vi ćete onda čuti najrazličitije navodno načelne ili ne znam ja kakve argumente, a zapravo reč je o jednostavnim, ličnim, grupnim interesima pojedinih, i to možete da identifikujete, jel? Pojedinih kompanija, pojedinih medijskih tajkuna, pojedinih biznismena, njihovih interesa i tako dalje. I to na način koji je na izgled nepremostiv. Ali politički posmatrano, ako izlistate koji su to ciljevi kada bi sada trebalo da se napravi ta lista, pa vi ćete vidjeti da tu nema tako nepremostivih razlika. A šta je u celoj toj političkoj priči, ko je Nestorović? Pa, to je čovjek koji se proslavio tokom pandemije ovako ili onako, koji već decenijama radi... Znači, nije bio ismevan tokom pandemije? Jasno kako da ne. I nastupio je tako malo kao klovn, ali koji već decenijama ima svoju ozbiljnu karijeru i kao profesor i kao stručnjak za lečenje, pogotovo mlađeg stanovništva. I ja mislim da je kroz njegove ruke prošlo najmanje 10.000 pacijenata, i ako takvog čovjeka imate nasuprot sebi, vi treba prvo da znate da je on jako sposoban u čitanju dijagnoza i postavljanju dijagnoza. Tako da on, ako išta zna, on zna šta je u stvari boljka tog sistema. Imamo prilike godina da posmatra sa strane. E sad, kad je unutra i kad je u toj mašini, sad verovatno bi mogao da iskoristi priliku da on nešto od toga i kaže što je primetio, a sigurno da je primetio i sigurno da u svom, da kažem, rezervoaru nekih promišljenja može da izađe sa nekim stvarima koje su možda i praktične. Jer u našoj politici ima strahovito mnogo rastura, balasta, rada mašine u prazno, u leru i tako dalje. Mnogo je skupa država i mnogo je sve to zajedno kabasto, prevaziđeno, staro. A je vama jasno, recimo, kako Nestorović vidi Srbiju? Pa, znate kako, on je vidi kao... Mislim, analizirajući medijske njegove nastupe, je li vama jasno šta Nestorović želi od Srbije? Pa u svakom slučaju jasno je ono što on govori. On želi taj neki ovako... Mislim, je li on samo zabavan ili, kad kažem zabavan, u smislu da je izuzetno televizijski atraktivan, ili možemo da pričamo o njegovom temeljnom promišljanju o budućnosti države ako bi je, recimo, on vodio? Pa možemo i jedno i drugo, šta god nam je želja u tom trenutku, jer upravo to je takva ličnost koja je, da kažemo, multipraktik. On može da vas leči konkretno, može da vam napiše knjigu koja će doživjeti 6 izdanja i može po televiziji da baja kao što bajaju isti oni koji nemaju ni dana škole, ili tako? I bajaju i oni. Tako da je on samo pokazao faktički da ovaj narod ima široku lepezu ljudi koji bi mogli nešto tu i da kažu i da se uguraju u taj ceo politički proces. Jer taj politički proces i naš politički ambijent je u stvari postao dosadan. On je već 30 godina isti. Pogledajte šefove partija koji vode te partije. Oni su isti ljudi 25 godina, 30. I ta osveženja s vremena na vreme su suštinski dobra. Ne da će oni nešto konkretno i mnogo da promene, ali su suštinski dobra zato što ulaze u arenu novi ljudima, koje god oni uzrasta bili. Razumem, ne mislite da nužno moraju da budu mladi, ja? Apsolutno ne mislim. Nego upravo, znate, kod Kineza ovi najiskusniji, najstariji su u stvari na najvećoj ceni, jer je to kod njih druga kultura i tako dalje. Tako da ljudi sa ovakvim životnim putevima su svakako dobrodošli u ovu istu matricu gde vi imate potpuno identične političare koji pričaju ko navijeni potpuno identične stvari. Znam, dobrodošli da bi uradili šta? Dobrodošli da bi prvo njih malo na neki način protresli, a s druge strane da bi i narod koji prati politiku, ako uopšte prati, jer vi znate da je narod
jako zasićan, upravo ovako vrstom politike, zbog toga ne izlaze na izbore, da bi narod mogao možda da vidi nekoga, i zato su se oni tako i nazvali, koji nekim narodskim jezikom nešto komentariše, što nešto može i da znači. Tako da je to samo jedan od uloga, jedan od likova koji u tom nekom spektru tih političkih faca, tako da ih nazovemo, sad odjednom zauzima neki prostor i u suštini jednom delu birača daje neku nadu da će se nešto možda u političkoj komunikaciji i načinu kako se dolazi do tih konsensusa na najstrateškijim nekim pitanjima ove države, može se nešto promeniti. Može se neko nešto malo patriotskije da gleda, jer je on predstavnik te patriotske, tako zanimljive, šta god to značilo. A šta znači slika to? Pa to znači, naravno, da neće da potpiše nikakve, da ne bi želeo da Srbija potpiše ikada priznanje Kosova, da, naravno, Rusija je tu partner koji treba da bude istaknuti glavni, da ne pristane... A ko je taj koji je odredio da su patriote... Mislim, sad već malo učitavamo Nestoroviću mnogo toga, a rekao bih da zaboravljamo otkuda uopšte Nestorović u javnom životu. Setimo se da su sve stranke, i stranke vlasti, i stranke opozicije, u vreme korone bile, da tako kažemo, sistemski raspoložene i svi su se zalagali za vakcinaciju i tako dalje. A uprkos tome, vi ste imali, ne samo u Srbiji, zapravo imate ta različita istraživanja, 20 do 30% antivakserski raspoloženi ljudi. I Nestorović je bio taj čiji je glas, a on nije dakle bilo ko, nije to neko ko je došao, ne znam ja, sa nekakve margine. On je dakle bio i ugledni lekar, a onda je bio i u ovome timu koji je... Kriznom štabu, da. Kriznom štabu, jeste. I onda se on pojavio kao glas tog dela populacije. Glas naroda, ja? Tog mi. Pa vidite, mi sada, da, glas naroda, tako se kaže. Mislim, na kraju krajeva on ima 4-5%. Nije to, Bog zna šta. Tolika priče o njemu da je još neka stranka prošla, ne bi se gotovo ni pominjao. Da vam kažem nešto, nije Bog zna šta, ali od njega zavisi mnogo toga. Pa o tome i kaže. Znači, sticaj okolnosti je doveo do toga da je on sada postao bitan. I plašim se da je upravo ta činjenica, što je veliko breme odgovornosti palo na te ljude, da su oni sada umislili da nekakav kompleks, znate, više vrednosti, da su oni sad, ne znam, mnogo bitni. Pa su svako od njih sada počeo nekakvu svoju politiku, kao da su oni na talasu svoje politike dobili te glasove, a to između ostalog podrazumeva, mada su mnogi ljudi koji ne samo da nisu nacionalno orijentisani, nego apsolutno ih to ne interesuje, glasali za njih iz drugih razloga. I šta hoću zapravo da kažem? Oni se nazivaju pokret, a treba istaći da oni formalno gledano i na svaki način nisu nikakav pokret. To je dakle grupa građana koja, ako organizacijalno posmatramo, najbliže je nečemu što bi se moglo nazvati kult. Ja zato i govorim često o kultu, ali ne onom kultu ličnosti. Koji se sad podelio na 3-3-3, na 2-2-2, na 3 dela. Zato što su oni umislili da su sada, ne znam ja, da oni imaju nekakve velike strategije, politike, a od početka je nekako bilo jasno da bi zapravo i za vladajuću koaliciju bilo dosta nezgodno, pa da ne kažem i opasno, da ulaze u koaliciju sa ljudima od kojih vi ne znate šta zapravo da očekujete. Tako da ako pričamo i o tome kakve će se odluke političke donositi, mislim da je to jedan od razloga koji bi možda mogao da motiviše SNS, da čak i ako bi mogao da napravi sa njima koaliciju, da im je bolje da to ne čine. Da idu na nove izbore, da. Ali sada da ne ulazimo u to, jer ja ipak mislim da uprko svemu, ako imate većinu, jasnu većinu, da nema potrebe da se prave bilo kakvi novi, ako je nemate, naravno, da se morate... I u stvari ćemo vidjeti, evo već za sat vremena ćemo znati šta se dešava. Međutim, ono što je možda najveća i jedna od najvažnijih tema je upravo to nuklearno oružje. I nekako mi se čini da smo pre dve godine, kada je počeo rat u Ukrajini, da smo tada pričali da je Putin prvi put posle par nedelja spomenuo, nepunih mesec dana spomenuo, ako me budete saterali uza zid, malo parafraziram, upotrebit ću nuklearno oružje, čak je i podignuta borbena gotovost tog oružja, ne znam kako se to uopšte zove, on je izdao tu neku naredbu. I onda je bilo neko vreme mirno, pa je ponovo krenulo da se šuška o nuklearnom
ratu. E, ja se, ne znam da se sećate, ono pre dve godine, čak smo i ovde u studiju puštali, baš mislim da ste vi bili gost, onaj video snimak, dakle, kada bi Putin gađao Evropu sa nekoliko tih bojevih glava, kako se već zovu, kako bi u stvari ceo svet nestao. Eto, tako, jednostavno da kažemo šta bi se desilo, eventualno bi malo dole Australija bila bezbednija. E, šta se u stvari dešava? Ruski predsjednik Putin izjavio je da njegova zemlja mora da bude odgovarajuće zaštićena nakon širenja NATO-a na Švedsku i Finsku. Sky News prenosi da je on to rekao u godišnjem obraćanju naciji. NATO snage se spremaju da napadnu našu teritoriju. Upozorava Putin da bi bilo koji takav potez, uključujući slanje trupa u Ukrajinu, mogao da pokrene korišćenje nuklearnog oružja. Navodi se da je šef Kremlja tu mislio na ideju koju je u ponedeljak pomenuo francuski predsjednik Emmanuel Macron o tome da članice NATO pošalju kopnene trupe u Ukrajinu i podsjeća da su ovu Macronovu ideju odbacili Amerika, Nemačka i Britanija. Putin je poručio Zapadu da se seti sudbina onih koji su pokušali da izvrše invaziju na Rusiju poput Adolfa Hitlera i Napoleona. Je li vas ovo brine? Pa da, između ostalog zbog toga što je Zapad ušao u tu kolotečinu, u stvari tu spiralu da ne može da se zaustavi. Vi ne možete čujeti uopšte sa Zapada. Nijednog trenutka reč aj malo da zaustavimo, aj malo sednemo i da porazgovaramo, da se vidimo da šta tu može. I imate istrčavanje ovakvih likova kao što je predsjednik Francuske sa tim izjavama koje su naravno protresle svet, ali sve to se dešava posle ovog povlačenje ukrajinske vojske i očiglednog nadiranja ruske vojske na neke sad nove pozicije i tako dalje. A ne dopada vam se predsjednik Francuske? Pa ne da mi se ne dopada, nego on je... Pa ne vidim da nemate nikakvo poštovanje kad kažete likova poput Makrona. Pa jeste, pa i vi sami vidite. I on će doći na dnevni red za neko suđenje i ne da nije šta kao njegov prethodnik i tako dalje. To je jedna čudna politička opet kultura kod njih i tako dalje i tako dalje. I sad da ne ulazimo u baš u njegove motive zašto je on to radio, iako on to nije naravno radio sam, nego su eto izbrali da on to uradi. Suštinski, u izbornoj godini, koja je godina i za njih u Evropi i za Ameriku, jako loše, naravno, to svi znamo, bi se odrazilo to da odjednom sad Rusi se pojave u Kijevu, je li tako, u tom nekome i sad oni su morali da krenu da sad malo dižu taj nivo čipova na stolu, jer to je kao jedna velika igra nečega, nekih karata ili tako dalje. Znam, ali Putin je već rekao stavite na granicu sa Rusijom NATO, dobit ćete odgovor nuklearnim oružjem. To se desilo, nismo dobili, odnosno svet nije dobio odgovor nuklearnim oružjem. Ne, nije dakle... tako baš bilo. Nije sasvim tako bilo. Tu je priča bila o napadu na rusku teritoriju, tad bi se to desilo, a upravo su pre nekoliko dana objavljeni potpuno jasni njihovi elementi doktrine upotrebe taktičkog nuklearnog oružja. Što mi pričamo sada? Pričamo sada da će Rusija, ako bude pritisnuta, odlučiti se po njihovoj doktrini odbrane da koristi taktička nuklearna oružja. Što će reći da je to njegov direktan odgovor na ovu ne pretnju, nego najavu da će evropske države da šalju pojedinačne jedinice, specijalne jedinice kojih već ima tamo, u neposredne borbe ili u pomoć da se borba koliko toliko sad ponovo izujednači i dođe do toga da se Rusija prevlada, jer to je taj mit o prevladavanju Rusije, kao što ste i rekli, vlada, ne znam još od kada i koliko je puta to pokušano, ali uvek u ovim spominjanjima mi zaboravimo da je posle Sovjetske revolucije 11 armija okružilo tadašnji novi Sovjetski savez i da je taj rat trajao 4 godine sa svetom. Faktički svi su bili u tim armijama i pokušali su da unište tu novu komunističku državu i nisu uspeli. Znači imamo i Napoleona i Hitlera i tu koaliciju svetsku koja je to pokušala i to je jedna tradicija pokušaja rasturanja Rusije koja prosto na izlazi u svakoj generaciji dolazi na dnevni red. I evo što kažu iz Helsinkija. Ukrajina može da koristi oružje koja je obezbedila Finska da gađa ciljeve na ruskom tlu. To izjavljuju visoki nezvaničnici u Helsinki. U finski ministar odbrane
rekao je da njegova zemlja nije postavila nikakva ograničenja u pogledu toga šta Ukrajina može da uradi sa oružjem koje Finska obezbeđuje. Ukoliko bude bilo potrebno, Ukrajina bi takođe trebalo da udari vojne ciljeve na ruskoj strani. To je potpuno legitimna odbrambena bitka koju Ukrajina vodi. Povelja Ujedinjenih nacija dozvoljava da se vojni ciljevi napadnu i preko kopnenih granica. Inače se stav Finske, samo to da naglasimo, razlikuje od stava drugih zapadnih zemalja, uključujući Nemačku, i kažu da Scholz ne odobrava isporuku krstarećih raketa dugog dometa Ukrajini, plašeći se da će to oružje biti upotrebljeno za gađanje ciljeva duboko u Rusiji, da se time Nemačka uvlači direktno u rat sa Rusijom. Pa od samog početka je jasno da to nije rat Rusije i Ukrajine. I od samog početka je jasno da se zaista želelo da ne bude rata, tog rata ne bi ni bilo. Dakle, postojali su načini da se rat izbegne, ali od samog početka je jasno da taj sukob je zapravo sukob dva principa. Dakle, ono što nazivamo Zapad, bolji je izraz za to jedna globalistička, u ekonomskom smislu pre svega, vizija sveta, dakle, gde imate potpuno slobodno tržište, gde bi svi ruski resursi na kraju krajeva bili na tržištu, gde ne bi bila situacija u kojoj Putin određuje na osnovu toga da li mu se neko sviđa ili ne sviđa, da li ima politički interes ili ne, da određuje cenu nafte ili bilo kog drugog resursa. I nema sumnje da taj globalistički svet je, što bi se reklo, trenutno u lošoj situaciji, ekonomski to ono što vidimo, i da mu je jako potrebno, kao što je 90. godina je dobio 30 godina života kada su uključene ove istočnoevropske zemlje, sada bi dobio još 30. godina života kada bi mogao da u taj i takav sistem uključi Rusiju. Na način na koji je to možda svojevremeno Jelcin video. Ali da ne ulazimo, želim samo da kažem da sve ove priče, Putin, Macron, da nisu njih dvojica, bili bi neka druga dvojica, reče o sudaru dva principa, dve tektonske ploče. I to što je Macron rekao, to što je Macron rekao, nije on to rekao potpuno samostalno. Dakle, opet te velike, velike interesne grupe, veliki novac, veliki kapital, koji u krajnjoj liniji zavisi od svega ovoga što se dešava, je taj koji na neki način usmerava. Sada je samo pitanje procene šta je veća šteta. Nema sumnje da se Putin ne šali, da on zaista i oni su to i rekli. Mislim da je Medvede rekao možda drugi, treći dan nakon što je rat počeo, da ukoliko bi se Zapad uključio, ukoliko bi se NATO uključio, da će oni jednostavno odgovoriti nuklearnim oružjem, na kraju krajeva njih svet u kome nema ovakve Rusije ne zanima. Dakle, ako nema Rusije, nema ni svet. Ali s druge strane, i zato je to borba na život i smrt, sa druge strane, slična je stvar sa onima koji upravljaju ovim i ovakvim svetom, i za njih nema zapravo sveta ukoliko nema ovoga poretka koji postoji. A jel mislite da Putin može da postoji ozbiljna, da upotrebi nuklearno oružje? Pa plašim se da može, samo što, rekao bih kao i do sada, videli smo kako to Zapad dosta oprezno radi i, znate, tu je jedno dugo iskustvo. Prvo se krene malo pa se vrati. Bila je situacija gde su već pređene neke crvene linije o kojima je Putin ranije govorio. Ako se pojavi, ne znam ja, kakvo oružje zapadno tamo, on će odgovoriti. Pa nije odgovorio. Dakle, setimo se da su sada na frontu u Ukrajini, dakle i Leopardi nemački, američki sistemi. A u početku je bilo reči o tome da će on na to, dakle, vrlo se oprezno pomera ta granica. Vrlo je precizan bio Putin kad kaže, znamo da se spremaju da nas napadnu, ali treba da znaju da imamo oružje za uništavanje ciljeva na njihovim teritorijama. Dakle, svi to znaju. Da, ali hoću da vam kažem, dakle, vrlo ciljano. Ako bi gađao bi vrlo precizno. Nisam stručnjak za te ratne stvari, dakle, ko, kada, u kom trenutku može. Ne znam, nego je li to tako čitate? Neću da uništim ja svet. Znači, ko me napadne, idem na njega. Vidite, ne možete da zamislite upotrebu nuklearnog oružja, a da nemate uništenje sveta. Dakle, ako ljudi zamišljaju da sad kao padne bomba na London, i onda je samo London uništen. Pa setite se samo kako je to izgledalo u Černobilju. Dakle, kada je došlo do
onog akcidenta, do incidenta tamo, vi ste imali, dakle, da je taj oblak radioaktivni se proširio, on je išao kuda su ga vetrovi nosili. Poenta je u tome da jedan takav sukob se, dakle, ne bi onda završio na jednoj nuklearnoj bombi. Pritom imajte u vidu da su to sada nuklearne bombe koje su razornog dejstva, gde kada bi došlo do toga, čitav svet bi zapravo dugotrajno trpao. Sad možda neko to i želi, ako ćemo pravo. Mislim, ja ne bih mogao da kažem ništa, ali ne možemo da zamišljamo da bi jedan takav nuklearni sukob bilo koga ostavio zaštićenog. A za to vreme imamo izveštaje o Bajdenu i o njegovim lekarskim pregledima i o Trumpu koji u stvari najavljuje da će, ako dođe na vlast, da pohapsi sve one koji su tada tvrdili da je prvi put došao na vlast tako što mu je Putin pomogao. Biden kaže da ima izveštaj sa sistematskih lekarskih pregleda i bez ikakvih smetnji može da nastavi izbornu trku za prvog čoveka Amerike. Prošao sam, ništa nije drugačije nego ranije, sve odlično. To kaže Biden, vraćajući se u Belu kuću posle jučerašnjeg pregleda. Sposoban je za ispunjavanje svoje dužnosti, u stanju je da izvršava sve obaveze bez izuzetaka ili prilagođavanja. To je napisao lekar nakon ovogodišnjeg pregleda koji je objavila Bela kuća. Pa čekajte. Mislim, u redu je, naravno da je u redu da svako od nas ide na sistematski pregled jednom godišnje. Ali dobro sam, ništa lošije nego ranije. Mislim, i mi se svi, sad imate svet koji se podsmeva američkom predsjedniku skoro ceo njegov mandat, najmoćnijem čoveku ove države. Već je postalo duhovito da li je dobro ili nije dobro. Za to vreme imate u Americi juče dve masovne pucnjave. Jedna se dešava po našem vremenu negde popodne, druga se dešava uveče po našem vremenu u zubarskoj ordinaciji. I kod nas imate suđenje porodici, odnosno majci, odnosno ocu i majci dečaka, tada 13-godišnjeg, koji je ubio 10 osoba u ribnikaru. I sad hoću da mi sve to se uvežemo. Poveže. Pa Amerika već duže vreme, ja to često govorim baš kod vas u emisiji, doživljava jednu vrlo burnu transformaciju svoga društva za koju mi nismo ni dovoljno svesni koliko je ona dubinska i koliko je ona sudbinska za Ameriku. A je li dobra ta vrsta transformacije ili ne? Pa u suštini ona prvi put, na primjer, od 19. veka uspostavlja unutrašnje granice u Americi, koja do sada nije imala unutrašnje granice. Znači, vi sad imate na granicama određenih država vojsku unutrašnju, oni imaju svoju tu gardu, koja selektivno propušta promet kroz te dotične države, upravo zbog problema migranata i tako dalje. Ali imate i tu činjenicu da vojne snage američke iz jedne tačke Amerike idu u drugu tačku Amerike da bi se šta suprotstavili Amerikancima. To je ovaj priča sa Teksasom. Tako da u toj meri to je jedna situacija koju Amerikanci u ovim generacijama još nisu doživjeli. Znači, oni su u jednom novom agregatnom stanju. A se sve to smirilo? Nije se ništa smirilo. Zato što su republike te države uzele u stvari primati stvar u svoje ruke i na neki način toj centralnoj federalnoj vladi su rekli gotovo do sad šta ste uradili, uradili ste, mi ćemo na ovome brinemo, ali to je daleko od gotovog. Međutim, Demokratska partija u Sjedinjenim Američkim Državama već dugi niz godina ne može da se odlepi od uticaja te jedne grupe koju oni zovu Neocon, koja u stvari u srži Vašingtona određuje, donosi i sprovodi politike. Glavni perjanik ili perjanica te grupe je gospođa Victoria Nuland.
I to svi mi znamo. I mi ona se baš jeste, poslednjih dana se ona izuzetno aktivirala ponovo, iako u jednom čak trenutku bila vest da je ona dobila i otkaz sa svog mesta, jel tako, podsekretara u inostranih poslova, ali ta grupa je izuzetno, ona ide do gospođe Clinton, pa još nazad do Kilpatrick, pa tako dalje. To je jedna ozbiljna politička linija u američkom društvenom i političkom životu, koja je u stvari postavila tu strategiju dominacije Amerike pod svaku cenu. I vi vidite cenu koju sad Amerika za to plaća. Koja je cena plaća? Cena je ta da jedan drug moj koji živi tamo i vozi one trakove i tako dalje, kaže ovo nije Amerika od pre 5 godina. Mi smo dobili u mom tu seocetu da on živi 5000 stranaca koji nemaju nikakve papire, koji rade za 3 puta manju nadnicu nego što mi radimo, nemaju nikakvu zaštitu, ni zdravstvenu, ni socijalnu, ni bilo kakvu. Voze te trakere, bacaju sve, oni su šokirani, bacaju đubre, ponašaju se na potpuno divlji način i tako dalje, jer su oni planski pušteni unutra da spuste kvalitet toga standarda američkih radnika. I sad je to. To je ta jedna bitka za život ili smrt običnog naroda i radničke klase koja je ugrožena u stvari milionima sad. Jeste, i evo, apropo toga, dakle, američki predsjednik Biden i bivši predsjednik Trump posetili su istoga dana granicu Amerike i Meksika u vreme kada je veliki priliv migranata postao jedno od najvažnijih pitanja za glasače. I Biden je posetio pogranični grad Brownsville u Teksasu u nameri da poseti birače da su republikanci u kongresu odbacili dvostranački predlog o jačanju imigracionih mera nakon što im je Trump rekao da ne izglasaju zakon kako Biden ne bi ostvario političku pobedu. To sad sve prenosi Glas Amerike. Inače je Brownsville region gde se broj ilegalnih ulazaka u Ameriku znatno smanjio proteklih nekoliko godina. I predsednik je u Brownsville pozvao Trumpa da mu se pridruži u pronalaženju rešenja za probleme migracije u Americi. I sad, dakle, bivši predsednik Trump je posetio Eagle Pass, jedno od najprometnijih područja za ilegalni prelaz iz Meksika u Ameriku. Kao opasnost je označio dolazak migranata u Ameriku. Trump je oštar kritičar granične politike američke administracije i u jednom od svojih govora nastoje da poveže porast stope kriminala u Americi sa porastom priliva ilegalnih migracija. Mislim, ništa nije slučajno, je li tako? Ništa nije slučajno i ono što se dešava u Americi, dešava se u zapadnoj Evropi, dešavaju se, dakle, te unutrašnja vrenja koje su posledice upravo i povezane, dakle, sa ovim o čemu smo pričali, i činjenice da zapad više ne može, kao što je prethodnih 500 godina, da živi na račun ostatka sveta. Dakle, ta eksploatacija globalna je sada ugrožena i zato je treba proširiti. A ako je ugrožena, onda morate da na neki način taj ekstra profit ostvarite negde drugde gde je to, to je na unutrašnjem terenu. I mislim, kada pozivaju u rat protiv Rusije, onda, znate, na neki način i kažu tim ljudima, ako hoćete da živite bolje, mislim, mora nekakav novac da dođe od nekud drugde. Dakle, pošto ga nema, Kina je tu veliki igrač koji sada obuhvata. Znači, u Africi je Kina mnogo uticajnija nego Amerika danas. I onda imate te unutrašnje sukobe, imate tu unutrašnju faktički eksploataciju koja sada dolazi na naplatu na različite načine. Ta priča o migrantima, ona je na kulturološkom planu predstavljena kao nešto strašno. Zapravo je reč o ekonomskoj priči. Vi time što imate migrante, vi zapravo snižavate cenu rada u samim zemljama centra. I to je ono što se dešava i sada se naravno traže nekakva rešenja. A iza Trumpa i iza Bajdena stoje, da tako kažemo, slični krugovi koji samo slušaju i gledaju koja će to rešenja, koja su to politička rešenja koja će više odgovarati onome što su njihovi krajnji interes. Mislim, krajnje pojednostavljeno, ali zapravo suština čitave priče koja se dešava... Je kapital, ja? Apsolutno je kapital. Sada, da, to je tako i tako je posljednjih
600 godina i sve ono što se dešava, dešava se s tim u vezi. Dakle, govorimo o tim interesima i možemo da se vratimo i do ovih naših priča u kojima smo krenuli. I to je nešto sa čime živimo. Da li će se taj i takav svet nekada promeniti, pitanje, ili će postati stvari još gore, i to je pitanje. Što se Bajdena tiče... Što se čega tiče? Ma Bajdena, mislim, izvinjavam se, on i naravno politički protivnici, svaki njegov gaf, svaku njegovo saplitanje. Ipak, znate, ja bih volio da se samo toliko saplićemo njegovim godinama, jel? Ali očigledno da je negde procenjeno da je on najbolji brend koji može Demokratska stranka da trenutno postavi iz različitih razloga. Naravno da oni koji su mu politički protivnici koriste i zaista deluje dosta ovako i tužno i smešno i kako god kada to posmatrate, ali suštinski to ne smeta realizaciji ovih političkih... Interesnih ciljeva. Tako je, tako je. I samo, znate šta, dakle, ako pričamo o tim demokratijama, ako pričamo o uređenim sistemima, ona slika koja je juče obišla svet, a to je ono čekanje Palestinaca na humanitarnu pomoć. Ne znam da li ste to videli. Pa video sam, naravno. Dakle, evo, pustit ćemo i gledaocima. Dakle, juče je reagovao generalni sekretar Ujedinjenih nacija Guterres i kaže da je ubistvo više od 100 ljudi koji su čekali humanitarnu pomoć u Gazi situacija koja zahteva efikasnu i nezavisnu istragu. Guterres je pre samita zajednice latinoameričkih i karipskih država rekao da je šokiran najnovijim incidentom u ratu Izraela i Gaze. Generalni sekretar je inače odgovarajući na pitanja o neuspehu nedavne rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija kojom se zahtevao prekid vatre u pojasu Gaze, naglasio da pogoršanje geopolitičkih podela transformiše moć veta u delotvoran instrument paralize delovanja Saveta bezbednosti. Da vam prevedem, dakle, to što mi donesemo, svako može da opovrgne. Pa su tako Sjedinjene Države i blokirale saopštenje u kojem se Izrael krivi za smrt Palestinaca, takođe u Ujedinjenim nacijama koje predlaže juče Alžir, podržavaju arapske zemlje, a u kojem bi izraelske snage bile okrivljene za otvaranje vatre na Palestince koji su čekali na isporuku hrane i druge humanitarne pomoći u blizinu Gaze i ubistvo više od 100 ljudi. Ujedinjene nacije i Savet bezbednosti su izraz politički i pravni jednog poretka koji je stvoren nakon Drugog svjetskog rata u kome ste imali jasne pobednike, dakle Sovjetski savez, Sjedinjene Američke Države i ove zapadne saveznike. Taj i takav poredak je krenuo da se urušava 90. godina urušavanjem tog istog Sovjetskog saveza. I od tada zapravo vi imate jednu potpuno novu situaciju gde još uvek nemate jedan novi izraz politički i pravni, dakle jedan novi poredak. Mi se pozivamo na taj stari, ali on realno više zapravo ne postoje. Ali šta nam se ovo dešava na svetu? A ovo što se dešava, dešava se da sada imate odnose moći. Tako, imate odnose moći gde će sve ono što uradite, ako imate dovoljno snažnu priču ili šta god, da predstavite na svoj način. Znam, ali ubijeno je 104 osobe i ranjeno 700, je li tako? Ono što će se verovatno desiti i što možda dugoročno Izrael ili ljudi ne shvataju, to je da će oni, nema sumnje, dobiti ovaj rat protiv Palestine, protiv Hamasa, protiv čega god. Ali ono što će izgubiti dugoročno, to je taj kredit koji su imali nakon Holokausta. Tako je. I to je nešto sa čime mislim da se u značajnoj meri kockaju, jer nema sumnje da je ovaj arapski svet podeljen po bezbroj osnova i tako dalje, ali u situaciji u kojoj se Izrael nalazi time što će dobiti jednu bitku, ja mislim da je taj rat u koji se na kraju krajeva Izrael uvuče. Možda je na kraju krajeva ideja da on bude, da se isprovocira i Iran, ali da Iran uđe u to da se onda Izrael i Iran, kao što je Evropa i Rusija, trebaju da se vežu, a kasnije ćemo vidjeti dalje šta i kude. Da ne ulazimo sada dalje u tu priču, to što se dešava u Palestini jeste strašno, ali nažalost mi smo gledali strašne stvari i gledamo ih posvuda.
nema snage Ujedinjene nacije, nemaju snage da to zaustave i imate dakle sada tu borbu na život i smrt. I namjerno puštamo ove sve snimke ovoga jutra, to su inače Reutersovi snimci koje smo mi uzeli, na koje imamo pravo, dakle, koje su juče obišli svet, svi su užasnuti time što se desilo u Gazi. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Borelj poručio je da je užasnut vestima o još jednom pokolju na severu Gaze u kojem su stradali Palestinci koji su čekali u redu sa hranu. Dakle, on je to sve prokomentarisao naravno na mreži X i dodao je da oduzimanje hrane ljudima predstavlja ozbiljno kršenje međunarodnog humanitarnog prava. Mora biti odobren nesmetan humanitarni pristup Gazi, to je naveo Borelj. Mislim, da vam kažem nešto. Mora, je li tako? Mora se odmah pristupiti rješavanju problema. Je li tako? Mislim, mi to čujemo svaki dan, je li tako? I čujemo godinama, čujemo decenijama, jer su problemi neprestani. Mislim, oni se stalno valjaju. I svaki dan nam se čini da je sad to. Mislim, ili će neko sedne pa da to počne da rešava, ili će da eksplodira planeta. Ali planeta je toliko sposobna da izdrži, ali će se planeta, naravno, i vratiti na način kako ona misli da treba. Sad ovo zvuči malo kao i filozofiranje, ekološko neko filozofiranje na tu temu, ali planete... Ali pazite, znači, da se desilo obrnuta situacija, bilo bi, recimo, najoštrije osuđujemo napad Palestinaca na Izrael. A ovde imamo reakciju Evrope, dakle imamo reakciju Francuskog ministarstva spoljnih poslova, gde oni kažu, evo da preciziramo, neopravdano je današnje pucanje izraelskih vojnika na civile u Gazi koji su stajali u redu za hranu. Pa naravno da jeste, ali moram da priznam da mene ovakve situacije, ovakve teme prvo užasavaju, jer se uopšte ti metodi koriste i ponovo i ponovo i ponovo i užasava me ta, da kažemo, dvoličnost tih moćnih grupa koje u stvari vode te velike svetske politike suštinski, uopšte ne mareći za to što je stanovništvo. Mi smo došli u jednu neprijatnu eru gde se, to sam nekoliko puta izgleda, gde se stvara jedna nadklasa globalnog nivoa koji pričaju svojim jezikom i koji se dogovaraju ili ne dogovaraju na način kako oni znaju i umeju, mislim da je najsvrsishodnije i oni se svi nalaze u Davosu jednom godišnje. A narod je prepušten potpuno nekoj vrsti darvinističkog prosto otimanja života. To je sad otimanje života. Znači, u Britaniji preko 50% dece između 9 i 14 godina živi u gladi. Znači, u sopstvenoj državi ta Britanija dozvoljava da se to desi. U Americi 40 miliona ljudi živi na tačke od države, ne mogu da imaju brašno, mleko, hleb i tako dalje, bez pomoći države. To je sve pušteno da se raspada. Zašto je to tako? Mi govorimo o jednoj temeljnoj transformaciji, preobražaju sveta u jednu potpuno novu planetu u kojoj će upravo ti odnosi postavljeni posle Drugog svetskog rata sada biti pokušani da se prebace u kvazi organizaciju koju navodno pokrive Ujedinjene nacije, a to je Svetska zdravstvena organizacija i tu se pokušava da napravi ta famozna centralna svetska vlada. Obratite pažnju ovog maja meseca, nemojte to da propustite. Treba da se šta? Treba da se promeni upravo taj, da kažemo, pravilnik koji na svetskom nivou važi i koji je donet od Svetske zdravstvene zajednice o postupcima u javnom zdravlju planete. To će potpiše 194 države, uključujući Rusiju. Loše je to što će najverovatnije, sad su tu velike bitke, ta organizacija, kao centralna organizacija, dobiti neka ovlašćenja koja su nad suverenitetom
država članica. A dobro, ali ostavite mi to za sljedeći put. Da, to u maju da pročitamo, da ne bi slučajno rekli da nismo znali za to. Kad nas zaskoči ta svjetska vlada koja kaže u Kragujevcu, male boginje, zatvara je Kragujevac, niko ne smije unutra, niko ne smije napolje, a naša vlada tome ne smije se protivi. Na to cilja taj dokument, ta priča. I tako da mi vidimo jednu... Pa znamo, zar nije bolje da nam neko reši problem malih boginja nego da nam deca umiru od malih boginja? Naravno da jeste. Ali ko nam govori da mi nismo ranije umeli to da rešimo i sami? Čak i velike boginje, je li tako? Ranije da. Što si u tome da lokalne zajednice, bilo kakve države, budu u stvari upravo to pretvorene u neke poluinvalide, kao da oni ne mogu sami se brinu o svojoj sudbini, o svojim ljudima, o svojim državima, o svojim prirodnim resursima. Nego to treba neko pametniji da sprovedi. Da, i sad se vraćamo u stvari na priču od početka i o politici, o svemu. Ali to se u stvari upravo i dešava. Ne mojte da misle se ne dešava. Hvala vam mnogo. To su teorije zavere, to ovo, to ono. Ali u suštini ljudi to otvoreno proklamuju. Imaju te agende, imaju i konkretne poteze na tom polju. Pokušaju jednoj državi, pa neđe, pa pokušaju drugoj, pa prođe i tako dalje, i tako dalje. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na ovoj analizi. Sve smo prečešljali, razne teme smo prošli. Samo litijum nismo. Litijum ćemo sljedeći put. Jel može? Uši. Obožavate. Da, to je ta jedna. Da, može. I ja volim razgovor o litijumu, zato što mislim da je to jedna od onih tema gde nikako nećemo se složiti. Koliko god danas je u studiju, svako će imati za malo različito mišljenje, tako da tu nema... Koliko litijuma ispred vas tu ti gedžetima? A svi protiv litijuma, jel? Hvala vam mnogo na gostovanju. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.